Ćao svima! Danas pravimo jedan napitak koji će nam pomoći za malo brže skidanje kilograma. Nešto što ćete koristiti svaki dan, vrlo ga je jednostavno napraviti i zaista je efikasno. Prvo što nam treba ovdje je 1 litar ključale vode. Ovdje imam 1 kašiku cimeta, 2 kašike kurkume, 3 kašike zelenog čaja, 5 kašika mlevenog lana i 1,5 kašika sveže rendanog đumbira. Za početak ćemo sve to da ubacimo u ovu ključalu vodu i pomiješamo. I ostavimo na 6 sati i nastavljamo dalje. Sada kada je prošlo 6 sati, ja sam iscedila sok od 4 limuna i 1 grejp i to ću da spojim sa ovom drugom smesom. Sada je naš napitak gotov. Iscedit ću ga u ovu šerpicu i iz te šerpice ću da ovaj napitak prebacim u jednu flašu koju ću da držim u frižideru. Naime, konzumira se tako što se u 200 ml mlake vode ubaci 4 kašike ovog napitka i konzumira na 20 minuta pre svakog obroka. Znači, otprilike 3 puta dnevno možete da konzumirate. Na kraju ćemo da napravimo taj napitak i da vidite kako to izgleda i naravno da ga popijemo pre obroka. Znači, u 200 ml mlake vode stavimo 4 kašike ovog napitka, koji ću ja držim ovako u teglici u frižideru. Rezultati su odlični, probajte. Zdravo i korisno. Živeli!